Richard. Lepo rešenje. Evo ga. Jao. Šta ovaj skinuo je? Ja već vidio loptu u mrežu. Ne, delovalo mi kada ga je prošla, da me prošla ruku. Da je... Ali nezgodno je oskočila, nije mogla baš. Evo ga. To je... Da. Bravo, bravo. Ajde, Sane, brate mi. Nemoj napad. Druga, druga. Thank you.
čekaj, da, i Vida nema. Da vidim da mi još neko fali. Ajde, Sanja, ajde, Sanja. Bravo, Sanja. Bravo, Sanja, bravo, Sanja. Bravo. Tako je, Sanja. Tako je, Sanja. Odlično, odlična akcija. Svaka čast. Ajde, Maks. Uš, ove. Probalica. Sane, pa.
Завучить їм зі ледя. Саме так. Evo ga. Pa da li je moguće? Da li je moguće da ga ne da? Bravo, Borjo, bravo. Uf. Prva Beogradska. Come on.
Evo ga. Nalupio šamare, kad ne slušaš. Kada smo u Grčkoj, baba prodaje krofne. Ne! Samo da je ovo plaža. A ovo mi liči na onog like što je prodavao na Mirtosu. Tako je onaj bio obučen. Počnite duge lopte, a to ne može da prođe, ne vredi. Ja, bre.
Bravo, Cane. A još jednom Cane, šut. Božo. Ajjo. Na susednu stranu. Lepo je uvati i onda... Sad bio jednom zakuka, ko da ode noga. I odmah ustane. Maksime. Bravo, Max. Nećeš, Filipe, što si se lepo
trošiš snagu bez veze. Odlično. E, svaka ti tako bilo. Bravo, Cane! Bravo, Cane! Bravo, bravo, Cane! Fau, fau za nas! Za nas je! Ja sam popio za uško. Dobro, imaš drugo, ne vezi. Sane, kako ti prođi za leđa, Bog te vidio. Bravo, Sane!
Bravo, Johnny! Lezi na njega odmori. Čekaj, 12, 13 minuta. Da, 31 i po minuta. Bravo, dečko, bravo, dečko. Ajde, Maksi. Bravo! Ma bravo, bre! Filip. Da prođe sam je. Samo kad ne izduvavaju ono loptu, uvek ti lopte odmah lepo igraju. Kad igraju od noge do noge, super, pa dobro, izgubiš loptu, izgubiš loptu. A ovo dugačku loptu, malte ne, nijedan ne ulazi. Maksime. Bravo Maksime. Ne vidi uopće. Thank you.
Bravo. Sam, fichi! Sad kod Sanja tu uvek ostane lopta, iako ne primi, uopće ne primi kako treba, ostane lopta kod njega. Za razliku od Vuje koji lepo primi lopta, ali ne ostane kod njega. Šta mu je, ona nekim drogama je? Ne, pazi, sinoć je izlazio, treba svaki čas da izlazio. Slažem se s vama. Ja ću da ga vodim u izlazio. Na nekim, šta je konzumirao sinoć? Pa ima odloženo dejstvo. Bože, to ne može da prođe. Ja! Evo ga, sad ovaj urla tamo. Sad se setio da treba da urla. Cirkus. Daj, pre ne zajebavaj.
dva minuta po kameri, a sad koliko će produžiti? Produžit će ga na dva minuta. Bravo, bre! Bravo, gazi, gazi! Bravo Filipe, bravo Božo! Filipe, poslat ćemo antidoping kontrolu po utakmici. Ništa, ovaj ništa nije produžio. Minut.